Dragane, mislim da nam je pukla neka cev. De? Možda u kupatilu, ne znam. Misliš da treba da pozovem vodoinstalatera? Pa ja mislim da bi to bilo logično. Dobro, samo da popijem kafu. Samo popij na miru, nemoj da žuriš. Ma da. I miris. I ukus. Grand kafa. I šta je rekao vodoinstalater? Kaže, doći će čim popije kafu. Dobro.